ali videlo se da su se ljudi ohrabrili kada su videli kao pa čekaj druže, on sedi u sobi, svađa se s komentarima, pogledaj ga druže kako ih rešava, razumeš, pa možda mogu i ja. Vidiš kako ga ne interesuje šta mu lik piše. Još TikTok se malo i promenio, pre 2 godine je bio dosta otvoreniji. Sada postoje neke, kako kažem, veštačke inteligencije koje filtriraju komentare, to je jedna stvar koja mene lično nervira. Jer ne želim da vodim računa o tome, niti želim da ograničavam ljude, bukvalno ako lik hoće da mi piše svašta, nek mi piše svašta, zato što je on u toj svojoj sobi, kao što sam ja ili ko zna gde, i on to tako doživljava, meni je to skroz okej. Znači 120% demokratije, i ljudi su onako, gledajući mene, to je trajalo godinu i tako dalje, krenuli i sa svojim live-ovima i sa svojim kontaktom, i ja uvek kažem, bolest se raširila. Ja to tako kažem, znači, bolest se raširila i meni je drago zbog toga i nadam se da sam pokrenuo jedan talas što se tiče tog TikTok nacionalnih live-ova, svih ostalih priča, jer dosta sam prepoznatljiv kod tih ljudi, znaju me ljudi. Što se tiče prilaska na ulici, povremeno se ljudi pojave i tako dalje, ali sam siguran da se dosta čujem što se tiče te neke zajednice TikToka.